sad moramo da odvozimo ove dve tačno i brzo i precizno i tako. Posle svih muka sa sedamnesticama i s ovim i s onim i sa žalbama i sa plaćanjem kazni. Dobra. Glavobolja, opet trema, opet sve, ali držite palčeve. Trema me već puca, iako ništa nije ni počelo, nisam ni stigao do boksa. Ovde smo zbog čega? Održava se autoslalom u Rakovici, što nam je jako blizu Vidikovca. Trenutno je 8:07, 12 stepeni. Bili smo na Vidikovcu kod nje, tamo prespavali, pokupili nju da nam drži tremu kao i prošli put. Sad vidjet ćemo koliko će to biti uspešno. Idemo da pokupimo našeg drugara Acu do 1000 ruža. GoPro-ovi su tu, nisu još montirani, jedan ćemo kao i prošli put na krov od auta, drugi ide na kacigu. Situacija što se tiče same trke je ista kao što je i svuda pravilo, to je da budu dva treninga i tri trke, što se skoro nikad ne dešava, ali da, trebalo bi da bude dva treninga, evo sad nam je pokazala na telefonu, ali vidjet ćemo šta će biti sa tim. Jelka kao i uvek poluspremna, mi kao i uvek nespremni totalno, ali dobro. Imamo veliku podršku tu. Čekamo drugi trening. Podrška se sakriva. Tako da se nadamo da će to sve biti u redu i proći kako treba. A što se tiče rezultata, to ćemo vidjeti. Samo neka bude bez čunjava, čisto, koliko god sporo bilo, da ne bude kao u Bijeljini, napravimo brutalno vreme, a uprskamo sa preciznošću, to je sa čunjevima. Ništa, vidimo se iz boksa. Da se javimo. Tu je mali Aca, pokupili ga, moja draga. C2 je tu, samo da vidim ove felne, to mi nešto, šta je ovo? A ovo brat, pa je li ovo 17? A nije, 16 je. 224, zalepili neke nalje, licenca je tu, gotova za zadnju trku, verovatno. Priznanica, lekarski, ultra da se malo podigne energija, neće dajemo reklamu pošto smo mnogo jaki pa da nam ne plaćaju. Uglavnom, Jelka je tu, odrađen je tehnički, odrađena je verifikacija. Stavljena cirada, parkiran auto, aj nazovi da je spremno, mada nikad nije. Čekamo drugara Stefana koji vozi Škodu Karavanku, on će verovatno tu da bude u boksu pored nas. 4x4. Rešili smo napokon felne da ne moramo da razmišljamo da li će neko da nas prijavi, da budemo diskvalifikovani. Gume su neke mrtve, trule, matore, toliko smo imali para, koliko para, toliko muzike. Tako da u suštini nije odvratno kao da je na čiličarama, ali je ružno. Evo što sam imao od kola, naravno tamo brutalan kavac, brutalan i buljavko, opak i sa B16 motorom. Ajde ovako, pošto tamo mnogo glasna muzika, došao sam ovdje da vam kažem, prošao je prvi trening. Staza je jako klizava, bilo jako napeto jer nismo imali baner na šofeci. Kakav bi to start bio kad ne bi bilo frke? Nismo mogli da startujemo bez ovoga, trčali smo po parkingu kao manijaci. Grad Beograd je sponsor i plaća ovaj asfalt valjda i onda ne može se startuje bez toga. Cu moje podrške, ove dve uspele da nađu to i mi smo zalepili. Poprilično jak pressing. Od samog starta i nervoza. Na kraju smo mašili polukružno okretanje. To ćete vidjeti na kameri, ubacit će matori. Klasika za Ćuka, naravno. Uvek on maši nešto. Okrenuli smo se pre nego što je trebalo, jer su tako nekako nezgodno postavljeni čunjevi. Ja sam vidio one barijere što stoje između, pa sam pomislio da tu treba se okrenuti. Ispumpali smo malo gume, pa ćemo da vidimo kako će sve to da izgleda. Čekamo drugi trening i da vidimo kako će vreme zapravo da nam bude, tako da, peace out! Prestart. Prvu trku smo usrali, nažalost. Umašili smo ulaz u zmiju zbog čunja, koji ćete vidjeti već kako ide. Ipak nije čista ko što smo mislili, nije se odvoženo kako treba. Sad ćemo da pokažemo i šta. Pogledajte kako ovaj čunj stoji oboren. Mnogo pre ovog, pre same zmije, ulaska u zmiju. Jeste da ovdje ima strelica, vidi se pored play dugmeta. Međutim, u toj brzini kako nailaziš na to, malo je zbunjujuće i izgleda kao da treba da se radi s te strane. Sam ušao ovdje i odradio zmiju tako kako ide i dobio penalizaciju 60 sekundi. Tako da sad su nam ostale samo dve trke još i što je najgore, obe moramo da odvozimo precizno, brzo i tačno. Druga trka je u toku, treća je pod znakom pitanja. Ako bude treće, onda smo možda i dobri, sve zavisi ovu kako odvozimo.
sad ćemo da vidimo koje je to vreme u stvari. Mnogo nervoze, bit će jako lepo ako bude treće jer sad smo sve pogodili. Držite nam palče. Dakle, posle druge trke, a šta ima novo za drugu trku, daj da vidimo. Klasa 2 je gotova, a prvi u klasi je ovaj gospodin sa 2-2-4. Šta to znači? Znači da je Jelka napokon uspela da se izbori za prvo mesto, bar u ovoj trci. Da, treću ako odlazimo kako treba, nosimo pekar kući. Posle svih muka sa 17-icama i s ovim i s onim i sa žalbama i sa plaćanjem kazni, napokon smo uspeli da zauzmemo prvo vreme. Napokon. Evo i gospodina da snimimo na pravom autu. Škoda, koja se brutalno bori sa vozilima, koja voze sedmu klasu, a ta vozila su na poluslikovima i na jako većoj konjaži nego ovaj auto, a taj auto vozi ovaj gospodin ovde. Stefane, mahni druže, nemoj da te sramota, dobar je u klasi, jako. Na startu smo, vozimo treću odlučujuću, veliko je pitanje šta ćemo uraditi jer ovo mora da odvozimo čisto i brzo i treba da ponovimo vreme iz druge trke i onda smo napravili dobar posao, to jest idemo na postolje. Tako da, ajmo sad. Imamo čunj. Imamo čunj, jebeni čunj. Dragi moji ljudi, trenutno je 19.48. Ja sam ostao sam, napustili su me ovde na ovom velikom parkingu. To je zato što ne žele da se snimaju. Zašto ne žele da se snimaju? Ljudi moji, da bi ja vama pokazao ovo. Pehar je napokon stigao. Pored sve muke i točkova i nervoze i svega, prvo mesto klasa 2. Napokon. Još jednom da se izvizimo na klasi za 17-ke za prošli put. Šta bi ja vama sad trebao da kažem? Šta bi ja vama trebao da kažem? Kako bi ja vama trebao da opišem količinu moje sreće sada? Ogromnu podršku sam imao od strane mojih drugara i moje drage. Drage najdraže. Bili su uz mene sve vreme. Anja čak morala da trkne kući i da se vrati jer je imala nešto da reši i to je uspela i stigla je za treću vožnju i nije džabe stigla, pehar je stigao. Tako da u drugoj klasi smo uzeli prvo mesto, prezadovoljni bukvalno. Treća trka, jako klizavo, hladno vreme, gripa jako slabo, oborimo čunj, ali i dalje možda je dovoljno dobro za pehar. Tako da, dalje više ništa neću komentarisati jer sam pun sam adrenalina i dalje, pun sam sreće. Ne mogu opisati koliko lepo imati nekog koji je uz vas dok radite ovakve stvari i ko razume takve stvari i zna zbog čega se to dešava i da bude tu stalno zbog vas i da trpi razne gluposti sa tim kolima i sa svim tim. Tako da jedno ogromno hvala. A pehar je tu i nema šta, vidimo se na ušću.
Bravo. Imaš li? A ne, ima neko će. Gdje sam stigao?